Dobar dan svima. Dobrodošli u još jednu epizodu HR for World. Meni je danas zadovoljstvo da imam priliku da razgovaramo o vrlo zanimljivim temama sa Nikolom Simonovićem, koji nam dolazi iz IKEA. On je sustainability business partner u IKEA. Kao što je poznato negde, IKEA je vrlo vidljivo u aktivnostima koji doprinose što razvoju inkluzivnosti kroz najrazličitije primere. Verovatno je dosta vas videlo različite kampanje koje je IKEA radila i gde je bila vidljiva prosto negde na tržištu po pitanju jasne podrške LGBT zajednici, zapošljavanja osoba sa invaliditetom, zapošljavanja migranata i uopšte uzev rad na kreiranju inkluzivnog okruženja kako bi se zaposleni osjećali prihvaćeno. Nikola, u tom smislu dobrodošao, sjajan sagovornik i prvo pitanje koje bih ti postavio je, poslednjih godina dosta organizacija stavlja akcenat na organizacionu kulturu i na kreiranje tog osjećaja pripadnosti. Koji je razlog za to? Zašto kompanije ulažu toliko resursa u ovu temu? Pa, mislim da proteklih godina, posebno od korone pa nadalje, generalno ljudi vape za nekim lepim temama, tražimo i želimo da budemo prihvaćeni, da budemo u okruženju gde možemo da budemo ono što jesmo. E sad, što se tiče IKEA i zašto se mi bavimo sa tim, što ne mogu da kažem i da pričam u ime drugih kompanija, jeste da mi generalno se vodimo našom vizijom da stvorimo bolju svakodnevnicu za što veći broj ljudi. I to naravno uključuje sve one ljude koji nisu generalno mainstream, koje ne možemo da vidimo svuda u svakoj kompaniji, ljudi koji su možda malo iza kulisa, koji su zapostavljeni, a oni su jednak deo društva i važni su za nas. I definitivno, kao i kompanija koja se bavi nameštajem i koja se bavi ugađanjem i sređivanjem doma, što je jako važno za nas, smatramo da sve počinje iz doma, da je to mesto gde se pripremamo za novi dan, gde skupljamo energiju za nove izazove, gde trebamo da se osjećamo voljno i prihvaćeno. Znamo i kao poslodavac koliko je važno da imamo inkluzivnu sredinu gde naši zaposleni mogu da budu ono što jesu, gde su prihvaćeni, gde ne moraju da budu u nekom strahu da će biti odbačeni ili sankcionisani samo zato što su drugačiji od onog što je možda generalno društveno prihvatljivo. Te je nama iz tog razloga važno da stvaramo sredinu i okruženje gde svako može da bude ono što jeste. Mi zaista verujemo da je svako talenat i da mu je potrebna samo jedinstvena prilika da pokaže svoje kvalitete i svoje umeća, a to najbolje može da uradi u jednoj inkluzivnoj i bezbednoj sredini gde može da bude onako genuine, da bude iskren, da bude ono što jeste i da bez uzdržavanja blista. Eto, to je možda razlog zašto mi to radimo i zašto je to nama važno, a porog svega zato što je to ispravna i prava stvar koju treba raditi, jer ljudska prava, biti ono što jesi, biti prihvaćen, prosto nema ne može da stoji po strani, ne može da bude zapostavljeno i uvek je aktualno, uvek se treba baviti. Ovo je nekako jako zanimljivo, uvodi dobra tema o kojoj može baš puno da se priča. Pominjao si prihvaćenost i odbačenost negde. Ono što mene tu zanima je gde tu se mešaju granice, da li je jedno privatno, drugo profesionalno ili je to nekako spojeno, kako posmetraš taj deo? Pa mislim da je važno da kolege se na nekoj radnoj sredini gde provode 8 sati dnevno, osjećaju prihvaćeno i osjećaju neodbačeno, to jest ravnopravno i jednako sa svim ostalim kolegama. Privatno u tom smislu da mogu da budu ono genuine self, da mogu da budu ono što jesu. Ono što mi znamo jeste da ti neki raznoliki timovi su jako inovativni, da donose nesvakidašnje rezultate, da pozitivno kolege utiču jedne na druge, da uče jedne od drugih. Da li je to sad zato što dolaze iz druge kulture ili iz drugog kraja sveta. Prosto, što se tiče biznisa, sve ta različitost u timovima nama pomaže da još bolje razumemo potrebe naših kupaca i mislim da to realno oslikava naše društvo. Svi smo mi različiti i slični u isto vreme i kad imamo ljude koji donese neku jedinstvenost sa sobom, još bolje razumemo njihove potrebe. U našem slučaju, mi kao kompanija koja pravimo nameštaj, svako voli, neko voli belu boju, neko zelenu, neko želi ovakvu sofu ili onakvu i to je baš realnost. Mi želimo da dobijemo input od kolega koji su drugačiji, kako možemo da unapredimo naše poslovanje i da bolje izađemo susret našim kupcima. Tako da za biznis mislim da to je jako važno. Ok, hvala. Znači, sa jedne strane imamo biznis, imamo pitanje talenata, imamo pitanje i fair pristupa na nekakav način. Ono što bi mene sad zanimalo je na koji način IKEA to radi, odnosno koji su neki projekti na kojima si ti konkretno radio, a
koje doživljavaš kao one koji su imali veliki impakt? Bilo je dosta projekata, ja moram samo da se izvinim svim svojim kolegama, zato što možda neću pomenuti nešto što je bilo pre mene. Ja sam tu neke 4 godine, tako da IKEA iza sebe stvarno ima pregršt projekata vezano za inkluzivnost i različitost, ali ja već da nabravim samo neki na kojima sam ja radio ili sudjelovao sa drugim kolegama iz regiona. A možda bih kao prvi izdvojio Skills for Employment ili program za sticanje veština. Sa tim smo krenuli pre 4 godine, to je bio neki globalni pledž UNHCR-u, gde smo želeli da pomognemo integraciju izbjeglica, tražioca azila i sad, evo, zbog ovih nedavnih dešavanja, ljudi pod privremenom zaštitom, prosto da im damo priliku da uđu u biznis i da nauče neke nove stvari, neke drugačije stvari, pošto nužno, a kad govorimo o izbjeglicama, imali smo kolege trenutno, u početku su to bili samo praktikanti koji su bili na plaćane praksi kod nas, koji su dolazili recimo iz Afrike ili Bliskog istoka, to su bile osobe koje nužno nisu imale kontakt sa kompanijama, možda su to bile domaćice koje su sve svoje vreme provodile u domu, spremajući hranu za porodicu i brinući o njoj, i onda su se odjednom našli u Srbiji i želeli su da nauče nešto drugo, ne bili se bolje integrisali u društvo. Mi smo imali tu slobodu, to jest ja sam imao slobodu kao project leader da kreiram koncepti, da vidim kako mi to možemo najbolje da uradimo i kako bi mogli da im damo priliku da najviše nauče od nas, ujedno da mi učimo od njih, jer to nikada nije jednostrano, prosto je obostrano, kao što sam malo čas rekao, ti ljudi nose sa sobom neke jedinstvene kompetencije, poglede na svet, koji definitivno mogu da unaprede i naše poslovanje. I onda smo nekako došli do toga da želimo da im damo 3-mesečnu plaćenu praksu, gde bi oni u IKEA imali na raspolaganju sve naše znanje, sve naše treninge, sve naše toolove koje koristimo. A pored toga, bilo nam je i važno prosto da, pošto oni dolaze iz neke drugačije sredine, bilo nam je važno da im kulturološki predstavimo šta znači raditi u IKEA, koja je jedna svetska kompanija, a sa druge strane da im približimo i možda neku srpsku kulturu, koja nužno može, ali ne mora da bude slična njihovoj. Zatim, nam je bilo jako važno i znamo da je od krucijalnog značaja kad si u nekoj novoj kompaniji da imaš mentora koji radi sa tobom. Kad god promenimo posao, a svima je to poznato, svi smo pod stresom, svi smo u nekom grču, bojimo se da nešto ne pogrešimo, non stop smo opterećeni time koliko znamo, koliko ne znamo, i onda mi je bilo važno da oni prosto svo to vreme dok su u IKEA sa nama imaju neko ko će blisko raditi sa njima, ko će ih ohrabrivati i ko će im na kraju dana pomagati da nauče što više. Da ne pričamo o tome da recimo im pomogne kako da navigiraju kroz IKEA, jer mi zaposleni i danas znamo da se izgubimo, tako da to je jedna jako bitna i važna stvar. A pored toga znamo da su izbjeglice jako osjetljiva grupa ljudi koja na svom putu od tačke A do tačke B zaista proživi dosta toga. Nekome to prođe jako glatko i lagano, međutim mnogi dožive izazove koje nisu baš prijatni, te smo im obezbedili psihološku podršku uz pomoć stručnjaka koji se bave time, tako da su imali i na raspolaganju devojke koje su bile divne, sa kojima su mogli da pričaju o tome, koje su pravile neke radne grupe, da su oni jedni drugi ohrabrivali, delili koji su njihovi izazovi, koji su njihova iskustva i davali nama feedback u IKEA na kraju dana kako možemo da unapredimo ceo taj program i šta je tu dobro, šta može da bude bolje, šta je bespotrebno i slično. Taj projekat nije samo bio u Srbiji prisutan, već u cijelom regionu, a imali smo oko 135 polaznika, od toga recimo da je 60% nastavila njihovu karijeru u IKEA, neki su se opredelili da odu, da pokušaju u nekoj drugoj kompaniji, da prosto su rekli to nije za mene, želim da se bavim nekim drugim stvarima, što je sasvim okej, a mnogi su ostali sa nama i dan danas su tu srećni, rade, zadovoljni, tako da je taj projekat bio jako emotivan, jedan veliki roller coaster za sve nas, ali i jedno veliko učenje, jer smo se prvi put susretali sa tim i iskreno nismo znali šta da očekujemo, ali smo imali dobru volju i želju da uradimo nešto po pitanju izbjeglica i njihove integracije. To je bio jedan projekat koji je onako meni najdraži, jer sam ga vodio od početka i još uvek radim na njemu. A sledeći bih rekao da, podjednako važan za mene, je projekat gde se bavimo osobama sa invaliditetom i to je jedna onako velika, široka tema koja zahteva dosta posvećenosti, istraživanja i strpljenja, jer znamo da invaliditet može da bude jako različit, vidljiv, nevidljiv, i ono što mi već neko vreme radimo je da sarađujemo sa
organizacijom gde smo mlade osobe sa invaliditetom dovodili u IKEA i davali im takođe praksu kako bi oni mogli da dok studiraju malo više nauče o biznesu, da šire svoje znanja. To su bile do sad dve devojke koje su se savršeno uklopile i nastavljamo sa svim tim i želimo još bolje da ih ugostimo u nekoj narodnoj generaciji, jer opet sa njima učimo kako možemo bolje, šta možemo bolje, kako mi kao kompanija možemo bolje da se prilagodimo njihovom invaliditetu, jer su različiti. Takođe, kada zapošljavamo osobe sa invaliditetom, a nastavit ćemo i sa tim svakako, mi od kolega učimo jedno kako možemo da podignemo i taj nivo da se naši kupci sa invaliditetom bolje osjećaju i okay, šta možemo bolje, šta možemo više. To je jedan dug proces i treba zaista tome pristupiti jako temeljno, jako studiozno, ali rezultati su opet savršeni u smislu osjećanja koje imamo kad znamo da smo nekom pomogli, da smo dali priliku da se prvo osjeća prihvaćeno, da se osjeća dobro i da radi nešto što voli. To je na kraju dana jako važno. Pored toga, ne znam, pomenuo bih možda našu kampanju koju radimo već par godina, to je da postignemo lepu jednakost između muškaraca i žena na menadžment pozicijama u IKEA. Trenutno smo možda malo više, jači smo sa damama, oko 58%. Možda bih još i dodao to da sve aktivnosti koje radimo i uvek kad se fokusiramo na neku ranjivu grupu, da li su to izbjeglice, da li su to osobe sa invaliditetom, da li je to kampanja koju radimo za LGBT+, ili radimo nešto vezano za dan žena i nasilje u porodici, mi ujedno kao IKEA želimo i znamo važnost doma. Nama je jako važno da se ti ljudi negde gde god da žive, da li su to neki centri ili su privatni domovi, osjećaju sigurno, bezbedno i da imaju taj komfort da mogu da se diskonektuju, da mogu da se odmore, da mogu da uživaju i da im bude udobno, prosto da se osjećaju zaštićeno. Te imamo te naše, mi to zovemo donacije, i to je možda specifičan način kako mi to radimo. Nije to samo da se mi negde pojavimo i da kažemo, mi smo tu, mi smo IKEA, mi ćemo sad vama dati, ne znam, par sofa ili šta god, kao super. Mi zaista to pristupamo, tome pristupamo jako, jako temeljno, jer za početak šaljamo naše kolege koji odu da razgovaraju sa njima i da čuju koje su njihove potrebe, šta oni žele, čemu se oni osjećaju lepo i udobno, koje su to boje, kakvi su to komadi nameštaja koji njima treba, zato što, recimo, ako govorimo o osobama sa invaliditetom, to je jako izazovno, ako je neko po licima, stvari moraju da budu dosta niže, da budu prosto pristupačnije, da mogu da ih dohvate, ako su izbjeglice, možda su to, ako su deca, recimo, oni žele da bude više igračaka, da bude raznobojno, da to bude neki radostan i vesel prostor, da oni mogu da se igraju, i tu naše kolege imaju priliku da razgovaraju sa njima, da se malo dublje upoznaju sa tematikom, da su bolje upoznaju sa njihovim nekim ličnim pričama i da onda na kraju dana im daju neko rešenje koje odgovara njima. Sa druge strane, opet mi imamo tu neku inicijativu gde zovemo kolege da volontiraju, to jest da odu sa nama kada sklapamo nameštaj, jer je to jedinstvena prilika da se oni upoznaju lično sa tim ljudima kojima pomažemo, sa tim grupama s kojima radimo i da čuju od njih šta god, da popričaju sa njima, da ih upoznaju, da se približe toj nekoj temi, tako da tu nastaje ta neka emotivna konekcija. I onda te kolege koje su bile, koje su uglavnom rade i pune utisaka, se vraćaju u kompaniju, postaju naši ambasadori i onda onako veselo i radosno šire drugim ljudima šta su naučili, kako su radili, kako se oni na kraju dana osjećaju dobro zbog toga, koliko je to važno. Tako da je za nas kao za kompaniju to idealno. U smislu da naše kolege direktno na primjeru mogu da sarađuju, da uče i da rastu. Ovo sve zvuči zaista fenomenalno. Samo neki primjeri onog što ja radim u kompaniji. Neki primjeri, poprilično veliki broj primjera, zato što zaista se na tržištu izdvajate i primećeni ste kao neko ko zaista istinski ulaže u ovu oblast. E sad, nekako, ono što bih ja sad primetio, pažljivo sam slušao sve ove primere različitih aktivnosti koje radite. Meni nekako deluje da ovde ima, svakako ima jako mnogo ljudskog momenta, ali hoću da kažem, kreiranje osjećaja pripadnosti, prihvatanja, smisla, čak, znači, deluje mi kao da je mnogo šira priča, ne pričamo i samo o ranjivim grupama, nego i o zaposleni koji pripadaju većinskim grupama, koje god one bile, bilo da u pitanju ljudi koji
pripadaju lokalnoj kulturi ili kako god hoćemo to da posmatramo. Tako da vidim da ima dosta povezivanja i komunikacije. Kako da, ti... ima. Prosto nemoguće jedno bez drugog. Znači, kolege kada dođu i kada se zaposle kod nas, možda sve to kreće na neki način sa našim rekrutmentom, koji je value-based, tako da i kad biramo ljude koji će raditi za nas, kompanija IKEA, tražimo i gledamo da imamo neke slične vrednosti, zato što nam je važno i bitno da se oni osjećaju u kompaniji prihvaćeno i da njima prosto te vrednosti su kompatibilne sa onim u što oni privatno veruju, a sa druge strane nama su potrebne takve kolege, jer samo zajedno možemo da pravimo promene i da unapređujemo poslovanje i da radimo nešto zajedno za ranjive skupine i da generalno rastemo, pošto ne ide jedno bez drugog. Ujedno je jako važna komunikacija koju imamo ka njima. Mi u svakom trenutku šta god da radimo, pokušavamo da jako detaljno i na jako možda kreativan način, inspirativan način njima prikažemo i da im pokažemo zašto to radimo i kako to radimo i da ih pozovemo da daju svoj feedback, da naravno imaju pravo svog glasa, da nam sugerišu šta bi možda moglo bolje. Ako imaju neka pitanja, uvek smo tu otvoreni da ih saslušamo, da imamo otvoren dijalog sa njima i da razgovaramo na različite teme. To je ono što je možda osnova svega što radimo i kako radimo. Okay.